Ivan radi picu. Šta je okreće moj? Slabo se rasteže. Ne znam, zašto? Ne znam. Nije da u mene. Ajde da ti ja pokažem. Stegni još. Jebe mi prst. Možda dvije strane, u jednu stranu vrti. A jebo. Ne znam. Veća mora biti. Ne možeš na dvije strane jebote, sad ovako dvije ovo. Pisat. A stari moje, već je trebala biti gotova je. A? Već je trebala biti gotova. Da, da. Dobra, ajde, ajde. Ovo je dobro. Makni još iza brašna. Kad budeš stavio na lopatu smetaš. Tamo picu pravi. Vidi, kaš i ti ovako rastegni čovjek. Osjećaj na propast jebe. Ti znaš razvajati jebe. Promješaj to malo. Još jednom toliko uzmi. Pola još. Ja. Još uzmi. Od sredine idi prema van. U krug. Neće probiti. Ne, ja šanse. Pa nije špičasto. Nemoj da ide preko ruka. Neće. Ne, a vidi jebote, kurac. Dobro, moram. Mora se zaljepi na lopat. Dobro, ajde, ne meljaj, evo. Neki ljegovi sir. Ne, a to je platio. Koji? Ovo je platio. Ovo je to gore. Rasporedi to sad. Kužiš? Ima pun kurac sira, samo stisnu. Ne preko ruba. Ja da bis mora biti tu, pa da ja ću da pričaš. Dobro. Raširi još tu. Kule, normalno nećemo napraviti. Ja ga snijem odmah. Šljuti feferoni. Tu nemaš ništa sira. Ajde evo.
Hvala ne umoči ruku. Gdje si Ljoša? Bis mora. Aha? Bis mora. Išao sam ubis mora. Aha. 5 minuta je prošlo. I 15. Ja nisam A radio... koliko ti napraviš za sekunde napraviš? Šta? 20 sekundi TGS. On je kuvar, zato sam jako nogo. Pa da. Ali trija i ovo zna i... Ma ne zna i puno ni konobara, a? Treba znat. Ne znam puno Dobro i konobara. rastigneš. Ne znam puno konobara. Vi tamo će se zalijepiti. Tu, stavi, uzmi brašno stavi. A jebote, tako će ti, daj, pukneš. Kako? Lipo sam. To je bilo sramota. Ajde napravi. Ovdje bi se mogla i prvi. Neće, ajde. Da, sjeban. Samo zato jer ti se tamo. Ovo je inače dobar učitelj. Gasi. Hoćemo ne, pauzu.